Добар ден. Босилеград 1996 године дочекује велико српског шовинисту хрватског порекла Војислава Шешеља. Ево како изгледа дочек. Ова је стара фотографија од јуна месеца 96. Да видите на локалу локалних разбојника. Ево сада ћу ја да приближим. Evo, to je taj Škembe Čorba, zagovornik Velike Srbije, od Karlobaka, Ogulina, Virovitice, Zagreba, preko ravnice Slavonije do današnjih granica na Šidu. Evo, tu su neki u lokalu, oni će da se primete, evo ih. Neki su i bili plaćeni vojnici u srpskoj uniformi. A evo, ovo su policajci bugarskog porekla u srpskoj uniformi. Evo da ih vidite. Ja samo pričam istinu. Ovo je istina. Narode, gledajte. Znači, doček haškog optuženika. Ali on tada nije bio haški optuženik. Otišao je posle. Hvala vam na gledanosti. Do novih susreta.